jednu epizodu. Danas ćemo igrati Agar.io, ja se malo zeza. Ajmo da počnemo. Samo sekund. Neki novi skin. Ali mi nervi. Uzet ću ove najbolji. On je 40. level. A ja sam 14. Hajmo da počnemo. Oh, motherfucker. Vidi ovo. Kako je ovo? Samo jedan leti. Kao vidiš ovoliko. Au. Zato ovaj... Hajde. Neko ne... No. Kažem, možemo sad igramo normalno. Kad ću... Pogledaj ovo. Ju. Gledaj kako da... Jej! Iskreno da se palio? Ajmo da nastavimo. Vidi ovog mama. Datum. Je 23. 16. Nervira. Vala šušti ono kad se malo pomije. Glupa, kako god. Pjevam, jel medno? Vuković. Imam ucete Milorad Miki Vuković. Tu sam ja rekao sa njim ispao. Na kompjuter sam baš Miki. Možda već je ne. Da. Hoće li ovo? Tan tan. Tam tam. Puta snimamo, ništa nismo postigli. Joj, mislim. Lako. Sutra je veliko. Više nema da pričam. Grlo zaboli. Ajde da pričam. Hajde uđi u mene da ti ne... Savario. Plus 3 30 XP. Kako dobiti XP? Gledaj ti vo. Hajmo da budujemo. Ajde uđi. Vidi ovo. Zalogovalo. Neću da ti dam, dobio si burek. Smiješno. I sa sirom. Ed. Oh, motherfucker. Šta malo da me nije pojao. Jel ovo vreme da prestane da snimam? Ili je? Ja ne znam, neki ljudi su glupi ili jesu? Ja pitam nekog ljude, jeste vi glupi ili jeste? Oni kažu, pa možda jesam. Pa šta misli, da li jesi ili nije? Ovo je tim. A vidi Bosanca, ti ne znaš kako spojio. To je to.